svi ljudi, dobrodošli u prvu epizodu Minecraft preživljavanja ili će igramo. Evo kao što možete vidite, evo ćemo zavrati, ja sam igrao ovu igricu, igrao sam možda, ne znam koliko sam igrao, ali svejedno znam da igram. Ljudi ću boljim. Evo, pokušavamo da zeznemo ovoga, ali ne uspijemo. Ja sam se zeznao. Ja, ime nisam dao. Pardon. Evo, kucamo ime. Još jedan put. Žao mi ljudi zbog ove kratke pauze, nešto je moja mama nije mogli, ali da nema veze. Evo, bitno je da smo kućali 5010 i evo, promenio sam boju, drugu ću sve sada. Evo zeznu, da probam da zeznem ovo, evo, uspjelo nam je. Evo danas moramo bar da dođemo do 2000. Igrat ćemo sve dok ne dođemo do tle. Eto, nisam neki profi igrač u Sirija. Ali, nema veze. Ne znam zašto mi se menja ovo samo ovako. Ako neko zna, neka mi napišu komentare. Samo mi se promenila boja, vidjeli ste samo. No, gledaj. Ovi mali su najgori. Ako nije tako, eto. Ja rekao, pošto idemo pravo u glavu. Ja rekao, sad ću ja da puknem. Ne, Zašto sam to uradio? Zašto? Evo moj rekord, kao što možete vidjeti, je 2633. Ako uspijemo da doguramo veći rekord od toga u ovom klipu. U sljedećem klipu moramo biti prvi na tabeli. Inače, postavite mi igrice koje želite da snimam. Pošto ja ne znam stvarno koje da skinem na Android. Ja ću snimati samo ovih zadnjih još jedan dan Minecraft i Slicerija. Snimat ću. Onda 15. ću snimati CSGO. U stvari ne. Snimat ću tada PS15. Evo, 978. Malo mi je falilo do 1000. Evo. Moramo da osmemo bar budemo 10 na tabelu, ja ću to pokušati. Šta je meni? Ja ću ubijem. Ovaj klip neće biti baš nešto dugačak, ali snimat ću GTA PS15 za 10. klip na kanalu. Biće specijalno. Ne znam što ću raditi. Neka mi neko predloži komentare što da uradim za 10. specijalnu epizodu GTA. Neka mi neko predloži u komentare, ali to neće biti brzo. Snimat ću ga. Da, i predložite mi da li želite da snimam online GTA. Ko želi, obvezno neka baci like. Da bih znao da snimam, pošto ja ne znam, nisam sigurna da li želite da snimam, pa zašto da počnem ako vi volite više da snimam s ovim likovima koji sam dobio odmah na početku. Ako želite da snimam iz početka, to obvezno predložite. Meni sve jedno, šta god vi predložite, ja ću to da uradim. Sve. Pošto ja volim YouTube i volim od malena sam ga gledao i... Evo, izvinite, nešto se čuje tamo, neki ljudi su došli kod mene, ali oni razgovaraju sa mojim tatom, sada to nije bitno. Evo, pokušat ćemo da pomotamo, ako smo, izgleda neverovatno, tako je. Zašto sam ja počeo da snimam klipove za YouTube? Gledao sam najviše, pre nego što sam počeo da snimam klipove na YouTube, gledao sam Bloodmastera,
U stvari, gledao sam Bloodmastera Adam Broas u RS16, Full TV kanal, Serbian Games Bijal i Muđu. Evo njih sam gledao i veliki pozdrav za njih. Ja sam, sada su 2 sata, a ja sam snimao Minecraft jutros oko 9 sata. 3000, uspjeli smo. Ali moramo sada da doguramo još 7000 da bi mogao da budem 10. na tabelu, to nam je cilj za ovu epizodu. Nećemo da pokušavat ćemo da radimo ovo, ali evo, vidite šta vam ja pričam. Kada umotavam nisam ja nešto vešt, zato što kada pokušam da umotam ja, vidite nešto, izvinite, to nešto moj tata tamo namešta, nisam nešto, vrata neka nameštaju, pošto moje otruleva, tako je bre. Inače, ako želite da vam da snimim klip kako skinuti Minecraft verziju 0.14.1, obvezno bacite subscribe da bi znao da li želite to da snimam. Inače, ako ovako kako ja da vam pokažem, to znači samo za Minecraft, može bilo koja igrica, CSGO, GTA San Andreas, GTA Vice City, Trojka, sad ne znam da li se to plaća, ali to možete sve preko Opto ide, ali ja vam predlažem preko Google to da radite. Vidite šta, nisam ja neki profi igrač, moj rekord sam uspeo za ovu epizodu. Nećemo snimati, kao što sam rekao, dugačku. Eto, čekajte da promijenim, da vidim neki skin posle da uzmem bolje. Možda mi donosi skin sreću. Bio sam nekoliko puta na tabelu, ali morao sam da obrišem zbog nekog virusa što sam imao na telefonu, pa morao sam da obrišem. Imao sam 28.000 sam imao na jednom. Moj komšija Jovan je jednom stigao, on mlađi od mene, sad ne znam kako, igrao dan više od mene slike Rio i dobio 60.000. Ja sam se čudio. Pre neki dan sam bio kod njega, on je zaradio 80.000. Ako želite da snimam PS15 protiv mog brata, Uroša Milojkovića, obavezno bacite subscribe, veliki pozdrav za njega. I room tour ću da snimam za 500 subscribera. To nećemo da dogurati puno, zato što ja trenutno imam 2. Ali to sada nema veze, zato što ja moram da pobedim. Inače, kada mi se popravi joystick, ja ću snimati protiv mog brata, pošto njemu trenutno nešto ne radi joystick, ne znam zašto. Pokvario mu se nešto. Koliki. Daj sve jedno da uprobamo da ga umotamo. Inače, ja obožavam rizike kada ovako radim, oni su veći. A ja obožavam rizike, eto, vidite o čemu ja pričam, zašto ja volim rizike. Eto, vidite, odmah dobijete brzo cifru. Ili kada ste mali dobre, pa ga zeznete odmah na foru. Evo, zezno fora. Koje igrice želite da ja snimam? Obavezno predložite u komentarima, nešto sam to već rekao. Evo, umotala sam. Sada ću da vidim kako pokrenu vladu neka grana. Vidite? Jer sam veliki baš, meni dođe i da motam više malo. Ne znam zašto, ali dobijem više HP-a. Gdje ćete?
3526 smo oborili rekord. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala vam što ste gledali. Ako vam se video, ostavite like, share, subscribe. Ono bi značilo nekog narednih klipova.